Dragi ljudi, trenutni setup je gore. Anja i mama rade nešto za modelinu. Setupao sam jednu kameru gore da snima njenu reakciju. Ja ću upravo da poletim dronom. Tata će da iznese čaše kao dvorište, da bude fora kao da nazdravimo sa šampanjcem. Dron leti gore. I naravno, vatromet koji se zove New York. Anja obožava New York. Samo da se skoncentrišem da ne slupam dron. To bi bilo odlično. Koliko sam excited. Upaljač radi, to je dobro. Ok ljudi, setupao sam dron. Sad sam upravo poslao tati poruku da iznese čaše. Tako da čekamo konfirmaciju da su čaše iznete. Znači dron snima, gore kamera snima, tata izneo čaše. Idemo da postavimo vatru. Ok. Upaljač jedva radi. Rekao sam im da izađu. Koja tenzija. Dron leti, poslao sam im poruku da izađu. Čekamo tati konfirmaciju. Nadam se da sam ukrenuo na dobru stranu. Ajmo tata. Duva mali vetar. Samo da mi ne oduva dron. Ajmo ljudi. Ajmo ljudi, ajmo. Ajmo New York. Ajmo New York. Koja tenzija? Da li je realno? Ajmo ljudi. Dron leti, lebdi, ovi su ludi, pašće mi dron. Jao, upaljač, brate, će da mi rikne. 2000 years later. Sad sam rekao daj signal čovječe mami da izađete. Koliko su ludi, strašno. Ovdje ne, ovdje moramo nešto da vidimo. Čekaj da vidimo, stani. Čekaj da vidimo. Anja, srećan rođendan. Šta kažete? Opet, pa sad ćemo. Navijaju komšije. Moram da sletim dron, ljudi. Dron je ludilo. Nisam mogu da verujem da je ostao realno gore. Završena akcija, sad moram da pokupim sve rekvizite. Ali jaca, što sam ostavio mobilni. Opa, malo ima vatrometa na njemu. Ups, napravili smo malko brainice. I sad vraćanje u karantin da me ne bi uhapsili. Gde je slavljenica? Odvezemo, srećan rođendan! Ja to već imam Rođendan. Kak je bio vatromet? Provodili smo tako život. Jesmo. Mi oficijalno želimo da se zahvalimo Air Srbiji i našoj ambasadi što su nam omogućili da budemo ovdje u ovo vreme. Koliko imaš poruka na Instagram? Što? Requested! To su ti moji ljudi. Ga pozdravlje! Evo ti malo, snimaj cveće koliko god hoćeš. Samo mrti objektiv. Jao. To. Ja, imaš i zvučni efekt. Jao. Wow. Nema da mi ih ugasiš i ovaj put. Imam nož. Bilo si u pravu. Ovo metalna nekada. Jao, svaka slet. Daj čaš. Žili! Nelica se tuda. Ovdje Nelica da sutra bude pospala. Nema kad se opije. Živeli Anja. Živeli. Imaš 100 godina. A, pa evo mi to reći.